Tada! Dobro jutro, dobar dan, dobro veče, dobre ljudi. Ovde je vaš domaćin Filmadžija. Film o kojem ćemo da pričamo danas jeste prebrutalan film. Azijska proizvodnja je u pitanju. Ima malo klasike, one američke u tom filmu. U pitanju je City Hunter ili Ti gradski lovac. O čemu se radi? Privatni detektiv i nekadašnji policajac se udružuju kako bi rešavali probleme svojih klijenata, jel tako? Znači, kidnapovano mi dete, nestala mi je sestra, neko mi je ubio brata, hoću da mi kažete ko je, šta, o čemu se radi, jebote. Film počinje, naravno, kao što su i neki od vas gledali, jer verovatno ste gledali taj film, a stvarno je dobar film, preporučujem ga, ima dosta akcije i dosta komedije. Počinje tako što dva partnera, znači kao što sam rekao, privatni detektiv i bivši policajac, jel tako, isto sada privatni detektiv, pokušavaju da reše tu neku misteriju, da pronađu tu neku devojku, koju su zamolili, to jest jedna devojka je zamolila, to jest pričala je sa njima, ne može da nađe svoju sestru i ta sestra je njena mlađa sestra i oni pokušavaju da je pronađu, međutim, neki splet okolnosti je takav da oni nailaze na neke kao super vojnike, nešto nesvakidašnje, nešto veoma čudno. Istražuju jednostavno to dalje, mnogo ih zanima. City Hunter ili ti glavni glumac u ovom našem filmu sakriva tu neku ampulu koju je pronašao, koja daje tu neku nadljudsku snagu. Kao što sam i rekao, film je pun komedije, naravno tu se umeša mlađa sestra ovog bivšeg policajca i oni idu da se nađu sa njom posle nerešenog slučaja, jel tako, uzimaju, da kažem tako, kraći odmor, da nešto pojedu. Međutim, rođendan je mlađoj sestri ovog nekadašnjeg policajca i ide da se nađe sa njom. Možete da pretpostavite o čemu se radi, šta se dešava. Tu stupa baš ono što sam rekao, a to je ta neka američka klasična priča gde njegov partner, to je taj već privatni detektiv, gleda kako tog nekadašnjeg policajca ubija ta neka mafija. Vidi, priča jeste, znaš, onako malo klasična, kao što sam već rekao, ali ima jedinstvene aspekte i preporučujem i trebali bi da odgledate ovaj film jer je stvarno nesvakidašnji i drži pažnju. Čak šta više, ja sam ušao u ovaj film, da kažem, mislim, u ovu priču, misleći da je to serija. Nisam obratio pažnju i mislio sam rekao, okej, nisam primetio da je prošlo sat i po ili koliko već traje film, gde sam se ja baš bio zbunio i u tom nekom trenutku shvatio, u stvari, pa ovo je film, film traje već sat vremena, 45 minuta, tako nešto, ne mogu da se setim, ali sam uživao u svakom momentu ovog filma gde posle ta sestra od tog nekadašnjeg policajca koji biva ubijen na početku filma, pokušava da se udruži, kažem pokušava zato što ona želi da radi zajedno sa tim privatnim detektivom koji u stvari sa njom ne želi da ima nikakve veze, ne želi da je dovede u opasnost, ali ono što mi je jako čudno bilo u toku celog filma, taj privatni detektiv on kao da ima neke moći, kao da je neki, ne znam nija, neki super lik, ne pravi nikada greške kada su u pitanju borbe, kada je u pitanju jednostavno njegov posao, sve ono što on i jeste u stvari, ali kada treba da pričam sa ženama ili da ima kontakt sa nekom ženom, on tu pravi veliku grešku i jednostavno ne prolazi ni kod jedne. Ali se sviđa sestri od tog bivšeg policajca, to je njegovog preminulog prijatelja, jel? Mada tu nema neke velike romantike, dok budete gledali film shvatit ćete to. Ima jako jedinstvenih i prebrutalnih scena. Neke scene me čak i podsjećaju na Jackie Chana ili ti njegove filmove. Naravno, on je postavio neke nove standarde tada u to neko vreme i ti neki glumci i režiseri i snimatelji se i dalje drže tog recepta. Čak šta više, rekao bih da je film jako jedinstven, jer je sniman na neki stvarno specijalan način. Nekako sam imao osjećaj kao da su pokušavali nešto novo da naprave. I ta neka produkcija, sve je bilo nekako drugačije.
istina, sve je bilo nekako drugačije. Uživao sam u filmu, preporučujem ga. City Hunter, preporučujem u svakom slučaju. Znači, obavezno pogledajte ovaj film ovde, uživaćete i možete da ga gledate sa vašim klincima, da kažem, koji su 10, 11 godina, 12, oni će isto uživati u filmu. Sa vašom dragom, sa devojkom, uopšte nije greška pogledati takav film, preporučujem toplo. Hvala vam što ste bili uz mene, bacite subscribe, bacite like, hoću komentare da vidim šta vi mislite o ovom filmu, u pitanju je azijska proizvodnja, znači azijatski film. Nije nešto prošao kod ljudi koliko primećujem, ali ja mu dajem čistu 5. Ljudi, ovo je prebrutalan film i gledat ću ga ponovo, da, naravno, neću sam, sa nekim ću da gledam, pravit ću se lud.